Iskustva su odlična i ono što recimo znamo sa drugih tržišta da su uvek Apple Pay korisnici aktivniji, da čak u nekoliko dana nakon lansiranja samog servisa broj korisnika skoči mnogo više nego što bi skočio kada su obični mobilni novčanici u pitanju. Zdravo ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Office Talks podcasta. Pre nego što krenemo, mali podsjetnik, pretplatite se na naš YouTube kanal, kliknite na dugme subscribe, kliknite naravno i na zvonce kako biste dobijali obaveštenje o najnovijim epizodama. Office Talks podcast možete pratiti i na audio platformama kao što su Apple Podcast, Google Podcast, Spotify i mnoge druge. Naša današnja gošća je Jelena Ristić, direktorka za tržište Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine u kompaniji Mastercard. Jelena, dobrodošla. Bolje vas našla. Evo, konačno da se posle toliko vremena, koliko smo pokušavali da negde zapravo zakažemo ovu epizodu, konačno si danas naša gošća. Hvala treća ti pre svega. Treća sreća, tako je. Dobro, verujem da prosto u ovim sadašnjim uslovima nekako i ovo malo izazovno raditi, ali dobro, bože moj, tu si i to je ono što je bitno. Razlog zašto smo te pozvali kod nas u podcast jeste zato što želimo zapravo da negde više čujemo o tome šta Mastercard radi, želimo da prosto bankujemo neke mitove o tome šta je Mastercard, šta nije. Želimo možda malo i da čujemo prosto o nekim tehnologijama koje vi danas ovde razvijate, da nam daš možda neki uvide prosto u to kako koristimo kartice, da li je porasto i upotreba kartice zapravo skočio za vreme pandemije. Pa evo, pre nego što krenemo, možda negde mali istorijat. Kada je Mastercard zvanično dostupan u Srbiji, od kada si ti u timu? Pa Mastercard je prisutan skoro dve decenije, a mi smo formalno predstavništvo otvorili 2013. Međutim, no, možda važnije pitanje je od toga od kad smo ovde prisutni, šta mi to radimo, čime se bavimo. I meni je uvek interesantno kad se setim evolucije, ja sam u Mastercardu malo više od 10 godina i sećam se da sam na početku dobijala pitanja poput kad će mi stići moja nova kartica, zašto ste mi propisali ovakvu ili onakvu kamatu, jel može povećanje limita na mojoj kreditnoj kartici. Zaista je važio mit o Mastercardu kao kompaniji koja izdaje kartice. Međutim, edukacijom o tome šta mi radimo smo zaista uspeli da to promenimo. Mi smo IT kompanija koja posluje u platnoj industriji i zaista ono što mi radimo je stvari povezivanje svih igrača u platnom ekosistemu. Ono što je naša najveća snaga je naša mreža kroz koju se obrade gomile transakcije, zaista reč je o trilionima u sekundi. I naša najveća snaga je mogućnost da globalne tehnologije, proizvode i servise donesemo na lokalna tržišta i da ih omasovimo. I naravno da ih i prilagodimo potrebama ovog tržišta. Takođe možemo da asistiramo pogotovo start-upovima, malim, mikro i srednjim preduzećima da otpočnu poslovanje, pre svega u domenu e-commerce koji je sada izuzetno popularan, ali da i asistiramo bankama koji su naši tradicionalni partneri, da nekako na bazi naših uvida i trendova personalizuju svoje ponude koje odgovaraju potrebama korisnika. Na taj način oni brže povrate svoje investicije u inovacije, štede i naravno imaju veće prihode i samim tim posluju održivo na dugi rok. Znači, Mastercard je zapravo tu negde između mene kao korisnika, moje banke i zapravo mogućnosti plaćanja, ako mogu tako da... Tako je. Mi smo negde u sredini, u srcu trgovine. Na koliko je tržišta zapravo Mastercard prisutno? Mislim, globalna je kompanija i verujem da zapravo manje više poslujete na... Poslujemo na 210 tržišta i zaista je to jedna impozantna cifra. Prosto osjećamo se, poslujemo globalno, a osjećamo se lokalno, zato što zaista sve prilagođavamo potrebama ovog tržišta. Negde na mnogim tržištima postoje neke tehnologije koje ovde još nisu došle, čekamo pravi trenutak kada je tržište zrelo, što negde potvrđuje recimo i bezkontaktna tehnologija koja je na mnogim tržištima postali pre nego što je došla u Srbiju, ali smo mi čekali pravi moment i zaista imamo potvrdu da je to danas standard. Da.
Ajde reći, možda negde, nadam se da možda nismo ni najloši i svakako nismo ni najbolji, pa da kažemo da smo možda negde globalno neka zlatna sredina, da li je to fair reći? Pa sve zavisi šta i kako gledamo. Recimo, mogli bismo da se poboljšamo u domenu elektronskih plaćanja, odnosno učešće elektronskih plaćanja u ukupnim plaćanjima, ali to je prosto nešto što ova tržišta i naša kultura, mentalitet i tradicija nama ne dozvoljavaju. Dakle, i dalje volimo da plaćamo ovaj kada dođe kurir sa robom, jel da? Dobro. Nadam se da će se te stvari iskreno promeniti, a ono što bih zapravo voleo da izdvojim, ovo je malo čas si rekla, primetio sam da pre, možda ima i 10 godina, ali ima svakako ovako, možda malo manje od decenije, kada su, da kažem, ta baš beskontaktna plaćanja negdje krenula ovako masovno da se primenjuju u Srbiji, dosta je, na primjer, bilo ovako problem da ti sad izvučeš karticu i nekako su uvek prodavci u ovoj prodavnicama prosto voljeli da uzmu aparat i da uguraju. Danas mi se čini, a i ne nužno danas, nego eto, već pre par godina, da se nekako jako brzo zapravo desila ta transformacija, da su i sami prodavci zapravo shvatili negde koliko je lako prineti karticu, platiti. Da li ste možda radili na toj nekoj edukaciji u tom trenutku kada ste implementirali tu tehnologiju? Radilo se na više frontova, nije bila dovoljna samo edukacija, ali edukacija je nešto što mora da se dešava konstantno i kontinuirano. S jedne strane, s druge strane, motivacija je vrlo važan faktor, ali motivacija svih igrača u platnom ekosistemu, uključujući i trgovce, ako je trgovac motivisan da promeni svoj dosadašnji način ponašanja prilikom plaćanja, onda se on zamisli i počne da sagledava sve prednosti. Zaista za trgovce, kao i za korisnike, to je brz, jednostavan i siguran način plaćanja. Transakcija se odvija za svega nekoliko sekundi, a sada pogotovo to dobija na značaju kada imamo epidemiju koja još uvek traje, tako da je ovo način da se dodatno zaštitimo i fizički distanciramo, jer kartica ostaje u rukama krajnjeg korisnika, nema fizičkog kontakta. Da, pa, ili kartica ili telefon, ali da. Pričat ćemo malo više o tome kasnije. Ako govorimo generalno o upotrebi kartične tehnologije u Srbiji, možda sam si pogrešno izrazio, ali ako generalno ne govorimo o upotrebi kartice u Srbiji, kakvi su podaci, šta zapravo nam tržište govori, evo baš iz ugla Mastercard, ali imamo neke zanimljivosti koje imamo, možemo da izdvojimo? Imamo, mi već tradicionalno sprovodimo Master indeks istraživanje, gde pričamo sa aktivnim korisnicima platnih kartica o njihovim preferencijama i navikama, i ono što smo ove godine zabeležili, ako pre svega krenemo od aktivnih korisnika, je da 1/3 njih koristi kartice svakodnevno, 1/3 nekoliko puta mesečno, što znači da zaista dolazi do toga da su kartice, odnosno kartični način plaćanja, nešto što je naša svakodnevica. S druge strane, ako sad pogledamo debitne i kreditne kartice, debitne kartice najčešće koristimo u supermarketima, znači svakodnevna kupovina, kreditne za kupovinu odeće i obuće, međutim sve više kreditne se koriste na internetu. Ako sagledamo još i beskontaktna plaćanja, više od 4/5 ispitanika plaća beskontaktno, što potvrđuje ovu tvrdnju da je to zaista standard, jer s jedne strane ogroman broj kartica ima tu, da kažem, mogućnost, a s druge strane infrastruktura je u potpunosti spremna. Skoro da gotovo nema POS terminala koji ne nudi mogućnost beskontaktnog plaćanja. Međutim, možda si Marko primetio, od aprila meseca mi smo limit za beskontaktna plaćanja promenili na 4000 dinara. Šta to znači? To znači da možemo da plaćamo bez unošenja PIN-a do ovog iznosa. Zašto smo to uradili? Baš u aprilu mesecu, kada je krenula epidemija, da bismo dali, da kažem, dodatni značaj tim, da kažem, bezbednosnim faktorima, kako bi smanjali kontakt između... Zapravo ne moramo da kucamo PIN, tako je, da. Međutim, neko će možda reći da je ovo previše, međutim 1/3 ispitanika u Master indeks istraživanju je reklo da bi taj iznos mogao da bude i 5000 dinara. Tako da uvek testiramo ono što radimo i zato nam i služi Master indeks istraživanju. Da, na stranu želim da zvučim nadmeno, ali desi mi se da nekada čak plaćam i nešto skuplje u prodavnici.
a zaprepastim se kad moram da ukucam PIN. Neretko ga i zaboravim. Tako da to negde možda samo i zapravo dosta svedoči o tome koliko smo se navikli na takvu vrstu plaćanja gde je dovoljno samo dodira kartice. A reci mi, Jelena, ako sad negde možda govorimo opet koliko možeš zapravo da nam otkriješ, ako negde govorimo možda o demografiji samih korisnika, iz mog nekog laičkog sad ovde ugla i pogleda, rekao bih da su možda mlađi korisnici skloni plaćanju kartica, da može stariji korisnici, baš ne želim nikoga da ovde generalizujem ili etiketiram, ali možda 50-60 godina plus naši roditelji, da možda negde imaju veću tu zadršku kada su kartice u pitanju, da možda negde prosto žele da samo koriste kartice na bankomatima svoje banke kako bi povukli zaradu ili šta god. Kakav je tu presek bio, možda ako možeš da uporediš situaciju pre i posle pandemije, to je za vreme pandemije koja je nažalost i dalje aktualna, ali nekako mi se možda čini, sad ćeš mi ti ispraviti ako grešim, da su upravo za vreme pandemije negde i sami shvatili koliko je bolja varijanta da plaćaju karticama nego da nužno odlaze na... Baš tako, ja mislim da je nas, odnosno stariju populaciju pre svega, baš ta nužda naterala da menjaju svoju naviku koju su do sada imali, a to je da plaćaju kešom, jer baš na tržištima centralne i istočne Evrope postoji ta kulturološka navika da ja imam, dok ne pipnem keš ili ne vidim da imam u novčaniku, nemam osjećaj ni da imam, ni da nemam, a opet kad se troši i plaća karticu, gotovo starija populacija kaže ja tu nemam osjećaj ni koliko sam potrošio, ni više ću štedeti ako vidim koliko para imam u novčaniku. Međutim, mislim da nije pitanje samo nekih kulturoloških stvari, više je pitanje navike, šta smo navikli da radimo i pitanje neznanja, jer strahovi nastaju kada ne znamo. Što znači da opet se vraćamo na onu edukaciju, moramo stalno da se edukujemo o prednostima elektronskih plaćanja, ali dobro je da Master Index kaže da recimo za iznose preko 4000 dinara se uglavnom plaća na elektronski način i to 72% ispitanika, dok je cash negde dominantan za 24% ispitanika. Tako da kada poredimo te dve stvari, mogu da kažem da ima nade. Kao što sam rekla, nužda nas je naterala da menjamo način ponašanja, imali smo lockdown, nismo mogli da izlazimo posle određenog vremena, tako da kada smo birali šta ćemo da uradimo u periodu kada izađemo, negde smo shvatili da možda odlazak do banke i čekanje u redovima da podignemo gotovinu na šalteru ili čekanje ispred bankomata nije baš najidealnije vreme koje ćemo provesti jer imamo gomilu obaveza da završimo. Tako da smo odlučili da kartice koristimo i za plaćanje. I imamo prvi put neke ljude koji su se odvažili da plaćaju karticama. Da. I na poslu i na internetu. To je super. A ako već pravimo zapravo negde presek toga šta su plaćali, pretpostavljam da je negde plaćanje računa jedan deo tih transakcija. Da li ste možda zabeležili potrošnju neke robe, nekih drugih usluga, da li možda imaš podatke prosto koje su to, da kažem, gde smo zapravo za vreme pandemije najviše trošili, ako govorimo o online trgovini? Da, verovali ne, čak se kupovali u supermarketima, mi u Srbiji nekako volimo... Online misliš kao? Da, online. Mi negde u Srbiji volimo da odemo u prodavnicu pa da malo razgledamo, pa da se malo prošetemo, pa da pipnemo, da li je reč o robi široke potrošnje ili odeći i obući, ali smo negde sad shvatili da je praktičnije prosto kupovati i još ako imate mogućnost da vam ta roba bude dostavljena na kućnu adresu, idealno. Tako da evo i ja moram da se pohvalim da sam prvi put za vreme pandemije kupovala online u supermarketima, iako mi online kupovina nije strana generalno, ali nekako nisam do sada to radila. Verujem da je mnogo nas takve promene napravilo. Naravno, sve ostale namirnice, odeća, obuća, da kažem kupovina suplemenata, lekova u apotekama koje takođe imaju dostavu, sve to nekako postalo naš svakodnevni deo života. Međutim, negde naš mentalitet kaže da volimo da idemo u restorane, kafiće, a to nam nije baš bilo dozvoljeno tokom pandemije, odnosno bili smo limitirani
limitirani, ali smo nastavili da, odnosno počeli da koristimo dostavu hrane iz naših omiljenih restorana. Dosta aplikacija se pojavilo i aktualizovalo, a takođe oni su doživjeli najveći boom još kad su počeli da isporučuju i namirnice iz supermarketa, iz apoteka, tako da od negde najveći skok vidimo tu. Da, to je veoma, veoma fascinantno i zapravo odlično zapažanje koliko smo negde za kratko vreme kao tržište napredovali, verujem da svakako ono, dosta kompanija, pogotovo za IT sektora, negde ubira prosto plodove tog veoma napadnog perioda sa njihove strane, ali ta partnerstva, naprimjer aplikacije za dostavu i supermarketa i drugih nekih naprimjer, poteka i takvih nekih prodavnica, zaista za pohvalu ako negde govorimo o celokupnom periodu. E sad, ono što me zanima, a pažljivo te slušam i negde smo i zapravo rekli da u Srbiji, hteli i ne hteli, voleli da priznamo to ili ne, keš i dalje zapravo veoma dominantan. Zašto je to tako i kako se opet vi kao kompanija, ne mogu da kažem borite protiv toga, ali kako edukujete tržište da su elektronske transakcije zapravo bezbednije, lakše, sigurnije i sve drugi benefiti koji idu uz tu činjenicu? Pa da, keš jeste dominantan, nije ni čudo, neki razni oblici gotovog novca postoje već 40.000 godina, tako da je navika baš onako tvrdo usađena svima nama, ali stvari se menjaju. Treba da razbijemo mit o tome da je gotovina, odnosno pojam gotovine i to jest pojam novca jednak pojmu gotovine, jer pojam novca može da bude svašta nešto, mogu da budu i kartice, mogu da budu i elektronska plaćanja, prenošenja s računa na račun i tako dalje. Tako da zaista možemo da menjamo te navike. Malo pre smo pričali o starijoj populaciji, njima je zaista malo teže, međutim raduje nas činjenica da u Srbiji prema podacima Centralne banke postoji 9,3 miliona platnih kartica, međutim mi znamo da u Srbiji ima malo više od 7 miliona stanovnika po zvaničnoj statistici. Šta to znači? To znači da s jedne strane imamo ljude koji imaju jednu, dve ili tri kartice, a s druge strane imamo ljude koji nemaju ni jednu. I baš prema podacima Svetske banke, 24% srpske populacije nije uključeno u finansijske tokove, znači nema račun u banci, nema pristup finansijskim proizvodima i uslugama, tako da treba da napravimo balans. To su možda čak i ljudi u nekim ruralnim sredinama gde upravo mogućnost imanja zapravo elektronskog novca bi im možda i olakšala neke... Pa ne samo stvari, ljudi da. U ruralnim područjima, iznenadio znači, bi se urbano. Čak i mladi, čak i ljudi koji imaju stalan posao, znači apsolutno ne postoji, da kažem, neka matrica koju možemo da izvučemo kao zaključak. Ima ljudi u svim, da kažem, starosnim dobima i radno sposobnih i obrazovanih. E sada, ono što je dobra stvar je da samo pre nekoliko godina broj je bio 27%, što znači da edukacija daje rezultate. I svi, pogotovo fizička lica, treba da znaju da ako imaju pristup finansijskim uslugama, samim tim stiču pravo na socijalne beneficije, stiču pravo na penziju, plaćeni su im porezi i doprinosi, mogu da ostvare pravo na zdravstvene usluge, mogu da uzmu kredit za kola, za stan, znači to sve ima svoje prednosti. Isto tako i za privredne subjekte. To što imaju račun i posluju legalno ima gomilu pogodnosti. Ono što mi treba da razbijemo kao mit je da je porez trošak. Ne, porez je investicija u razvoj lokalne zajednice. Dosta se o porezu baš pričao u poslednje vreme, ali nećemo o tome. Ako se, Marko, osvrnemo na mlađu populaciju, pošto da sada ne ispadne da kritikujemo samo stariju populaciju, mlađa populacija negde... Ja sam predstavnik mlađe populacije, slušam kritiku slobodno. Neću kritikovati mlađu populaciju, nego samo da istaknemo tu razliku. Mlađa populacija nekako živi i odrasta na savremenim tehnologijama i sasvim je logično
da im kartična plaćanja nisu strana, da bi želeli da plaćaju karticama svuda i na post terminalu i na internetu, bilo kada, bilo gde. Naravno, s obzirom da odrastaju na mobilnim telefonima, žele da idu u kupovinu sa mobilnim novčanikom i da transakciju i svoj identitet potvrđuju biometrijom, da li otiskom prsta, da li očitavanjem lica, znači da iskustvo kupovine zaista bude što jednostavnije. Pa prilagođeno negde njihovim prosto iskustvima i njihovim potrebama. Tu se apsolutno slažem i mislim, prosto slušam te veoma, veoma pažljivo. Mislim da sam možda ja negde čak bio previše prek kada kažem da ove neke nove tehnologije, uglavnom kažemo da starija populacija ne usvaja, ali da, složio bih se da ta negde finansijska pismenost, ako možemo tako da se izrazimo, nije zapravo prisutna ni kod mlađih ljudi. Ako krenemo negde opet od studentskih dana, možda je delimično to opravdano i činjenicom da jesmo siromašnije tržište u odnosu na druge neke razvijene zapravo zemlje Europske unije, te i da naša deca, naša omladina, naši studenti možda danas imaju manje pristupa novcu nego što njihove zapravo kolege iz razvijenih zemalja imaju, otuda možda i manje, dakle, ono, prosto imaju mogućnost da plaćaju neke stvari. Sve ono što ja znam, evo, kad sam ja bio student, što je bila zapravo možda čak negde i smešna, ali ujedno i žalosna činjenica da mnogi nisu znali da popune uplatnicu. Da fakulteti nisu priznavali prijave sa, naprimjer, previše ispit doneseš štampanu potvrdu, da to nije bilo priznato. Tako da verujem da imamo tu gomilu nekih problema, ali i dalje sam u šoku kada učinim da zapravo postoje mladi ljudi kojima ove stvari negde i nisu bliske. Da. Definitivno moramo da uvodimo finansijsku edukaciju i u osnovne i srednje škole kako bismo kada dođemo na fakultet ne samo znali da popunimo uplatnicu, nego imali pojmove o mnogim stvarima i bili finansijski edukovani da kad počnemo da radimo pravimo razliku između onoga šta nam treba, da zaista možemo da znamo kada dođemo na šalter banke o čemu pričaju ti šalterski radnici i šta nam to nude. A ne samo to, složio bih se, mislim, zagovarao bih i tu ideju da negde već u srednjoj školi ili na fakultetu, sad nezavisno od prosto zanimanja, da kao prođeš kroz neki kurs, ostane finansijski pismenost i da znaš zapravo zašto se plaća porez, a i da znaš šta je PDV. Ima mnogi ljudi koji su i prednici koji i dalje ne znaju čemu PDV služi, ali dobro, bože moj. Definitivno, ali ne samo da nam treba edukacija, nego nam treba što više servisa koje nam olakšavaju život. Malo pre smo zaboravili da pomenemo i uključivanje državnog sektora u online plaćanja i generisanje aplikacija koje su vrlo user friendly. Kako tu stojimo? Pošto evo ove godine znam da je bilo, baš smo i nedavno imali zapravo webinar na tu temu, čini mi se da negde kako je zapravo krenula priča da može na portalu e-uprava da se plaća karticama, da je sve više državnih institucija odlučilo da se negde digitalizuju u tom smislu. Kako stojimo danas kada je plaćanje, to prema karticama u pitanju? Još uvek smo u procesu digitalizacije, te još uvek smo, da kažem, u ranom stadijumu, ali nekako nam je pandemija pomogla da se ubrzamo, da se brže osvestimo i da shvatimo da je to neophodnost. Jer e-uprava je, da kažem, otvorila online plaćanje u državnom sektoru, a onda su se pojavile plaćanja u opštinama širom Srbije, u lokalnim samoupravama, zatim prošle godine takođe je lansirana aplikacija e-sanduče. Koja, infostana, ako se ne tako nema, je. Da. Tako da je moguće da se račun infostana plati online i to vrlo jednostavno, znači prilikom prvog plaćanja registrujete svoju karticu kroz servis Credentials on File, i kada registrujete, svaka naredno plaćanje podrazumeva samo jedan klik, što je i suština. Jer mi zaista želimo da izjednačimo to savršeno iskustvo koje ima beskontaktno plaćanje na post terminalu sa bukvalno jednim klikom i s istim savršenim iskustvom u onlajnu. Jer želimo da se zaista ti korisnici koji su jednom platili da se vrate i da nastave da plaćaju. Ako to iskustvo nije idealno, oni će jednom probati i više se nikad neće vratiti. Kada kažeš idealno iskustvo, tu zapravo misliš da moji podaci ostaju sačuvani na sajtu, sigurni su, dakle. Ja ne moram svaki put da unosim karticu da bih mogao da platim klik. Tako je.
To znači, kad kažem idealno, znači da su, pokriveni sledeći faktori. Da je to plaćanje jednostavno, da ja ne moram da googlam kako ću da platim, nego da zaista da to bude intuitivno. Da. Dalje, da bude sigurno. Znači da te, ti podaci koje ti ostaviš ili bilo ko ostavi, da oni budu sigurno čuvani, da plaćanje, odnosno da se podaci prilikom plaćanja tokenizuju, tako da čak i da neko pokuša da napravi neku zloupotrebu sa tim tokenizovanim podacima, ne može ništa da uradi. I naravno da to bude brzo, jer danas glavni faktor zašto menjamo navike je vreme. Želimo da štedimo vreme i da ga koristimo na neke, da kažem, pametnije stvari, da se odmaramo, provodimo vreme sa porodicom i prijateljima, umjesto da čekamo u redu ispred pošte ili banke da platimo račun. A da li negde misliš da, opet kako su, mi i dalje jesmo, možda da kažem, malo tradicionalno ovako društvo, pa nešto kad država krene da radi, to tek tad postaje ovaj trend masovnije. Da li misliš da možda negde upravo zbog te činjenice da danas imamo velika javna preduzeća koja su odlučila da negde implementiraju eto, tu internet naplatu, zapravo elektronsku naplatu, što verujem da opet s druge neke strane zapravo i povećava procenat ovaj naplate. Da li misliš da je to možda još jedan od koraka da širem narodu, širem broju prosto ovaj stanovnika, građana Srbije, se konačno potvrdi da je internet kupovina ili trgovina u ovom smislu zapravo najsigurniji mogući način za izvršavanje takvih stvari? Tako je, evo, prekretnica kada su beskontaktna plaćanja je bilo uvođenje mogućnosti plaćanja karticama u javnom prevozu. Znači, reč je o, da kažem, velikom broju autobusa, ali kada su ljudi videli, ili tramvaje, ili trolejbusa, kada su ljudi videli da na taj način mogu da plaćaju javni prevoz, onda su shvatili kad mogu javni prevoz da platim, mogu da platim sve ostalo. Jel' tako? E, sada očekujemo negde da ljudi kada vide da mogu da plate online svoje račune na infostanu ili da plate poreze na sajtu e-uprave, onda će reći pa ja mogu da kupujem bilo šta. Ja mogu da plaćam bilo šta. Sigurno je. Zaista, da kažem, trgovci iz državnog sektora ulivaju dodatno poverenje jer postoje godinama i posluju godinama i nije bilo nikakvih zloupotreba. Prema tome, ako su se oni opredelili da formiraju aplikacije i omoguće online plaćanje, to znači da je to plaćanje sigurno. Da. U tom domenu bih se definitivno složio, ako negde možda i kolegi iz mainstream medija prosto vole ipak da ističu ovaj neke nesigurnosti koje možda čak i nisu utemeljene. Daću ovo jako glup i banalan primer kao kada se govori generalno o internet trgovini. Činjenica jeste da danas, ne mogu čak da kažem ni prosredne, nego promil nekih ili prevara ili neuspešnih trgovina, da je jednostavno taj broj toliko mali da sa sigurnošću možemo da kažemo da je internet trgovina bezbedna i da je to zapravo jedna rečenica koju, ja to kažem, sa kojom možemo negde javno da izađemo. A opet negde mediji i ljudi često vole da zapravo koriste onaj termin, pa kupio je nešto online, stigla mu je cigla. To je negde možda ta analogija. Ako govorimo već o toj bezbednosti i o toj biometriji, to što ja sada dođem, ne znam, platim račun koji već je 4000 dinara pa moram da ukucam PIN, to svakako jeste jedna vrsta bezbednosti, ali dosta se negde, makar u proteklim godinama, radilo je na tome da se ti sistemi unaprede, korišćenje biometrije i drugih nekih stvari. Pa ako možeš možda malo da nas provedeš kako se prosto taj sektor razvijao, kako danas izgleda plastično upotreba biometrije i eto, kako to zapravo koristimo u svakodnevnoj trgovini. Ajmo da se vratimo na ovu ciglu pre biometrije. Recimo da se desi da sam kupovala šta god, a da mi je stigla cigla. Zahvaljujući činjenici da sam platila karticom, ja mogu da reklamiram. Da, zapravo ste pisani trag. Da. Znači ja reklamiram, postoje razlozi reklamacije, konkretno nisam dobila ono što sam kupila i po tom osnovu mogu da ostvarim povraćaj sredstava. To je jedna od ogromnih prednosti platne kartice, jer plaćajući na neki drugi način, tako nešto ne možemo da ostvarimo. S druge strane, postoji taj ljudski faktor nepažnja. Znači, koliko vodimo računa na kojim sajtovima kupujemo,
koliko vodimo računa da li taj sajt ima secure kod, konkretno u slučaju Mastercarda, u slučaju nekih drugih šema. To su neki drugi zaštitni slojevi koji se koriste, koliko vodimo računa, da li je, kako izgleda taj website. Da, mi ne vodimo računa nikada u Instagram prepiskama, zapravo ostavljamo naše lične podatke, pokušavajući da kupimo robu. Znači, i dosta je i do nas, ne vodimo računa. A kada je biometrija u pitanju, evo, možda pitanje za tebe, kako otključavaš telefon? Pa, skiniranjem lica. Pre je bilo prstom, sad je sad lica. Sad smo napredovali na skiniranje lica, a koliko se često desi da zaboraviš neku šifru ili lozinku, username. Poprilično često, nažalost, ali... To je glavna prednost biometrije. Činjenica da mi možemo da se autentifikujemo, odnosno da potvrdimo svoj identitet sa onim što posjedujemo, a ne sa onim što moramo da zapamtimo i što nije naše, je glavna prednost biometrije u odnosu na sve druge načine, pinove, lozinke, pasvorde, šta već. Tako da prema nekim studijama zaključeno je recimo da nam 11 minuta treba da setujemo i resetujemo lozinku, da dva puta mesečno bar zaboravimo neku lozinku, pošto ima, da kažem, šifri za različite aplikacije, više ja ne znam koliko šifri za šta imam i zaista je to teško zapamtiti ili negde čuvamo, pa onda kad treba da ne znam, se logujemo gde mi je beše ovo, znači koliko vremena mi zaista potrošimo tražeći šifre, resetujući se, to je ogromna količina vremena. S druge strane, u platnoj industriji, odnosno na trgovačkim sajtovima, to je najčešći razlog što ljudi odustaju od kupovine, jer zaborave. Prema tome, biometrija... I onda žele zapravo se bave dalje procesom. Tako je, onda odustanu, ok, posle ću to da uradim, posle zaboravim, prođe vreme i zaista trgovci i svi mi koji poslujemo u platnoj industriji ne želimo da nam korisnici odustaju da nam od kupovine i da odlaze. Zbog toga je biometrija intuitivno rešenje i zaista zadovoljava sve ove faktore koje sam do sada pominjala. Jednostavna je, brza je i najsigurnija, jer vaš prst je vaš prst, vaše lice je vaše lice. Osim ako ne nosim masku, ali dobro, možda dobro, moj, da. Dobro. Tako da zaista biometrija polako postaje standard u platnoj industriji. Vrlo je važno da ona poštuje GDPR standarde, znači reč je o zaista poštovanju i zaštiti ličnih podataka korisnika i u mnogim zemljama u EU ovo je standard. Međutim, kod nas ne postoji ta zakonska obaveza, ali sve više banaka uvodi biometriju za različita rešenja. Međutim, s obzirom da su povratne informacije odlične od korisnika, očekujemo da, bez obzira što obaveza ne postoji, da će se ovo više uvoditi u svakodnevno plaćanje. Da, samo regulacija je odlična kada radi. Evo, ovde je jedan odličan primjer. Dosta banaka, na primjer, što znam, evo, iz posla i sama negde krenula tim putem, baš zato želi da mnogi neki servisi i usluge zapravo omogući ljudima na daljinu, što je naravno uvek dobro videti. E sad, kada govorimo o toj biometriji, ja kao korisnik iOS uređaja, prošle godine sam imao, da kažem, dosta ovako negde razloga za slavlje, konačno je došao taj Apple Pay, famozni Apple Pay u Srbiju, kod nekoliko banaka je zapravo prisutno koje rade sa Mastercardom. Plastično prosto da objasnimo negde i slušalcima i gledalcima, dakle, isto se koristi POS terminal, što znači da umesto što ću prineti svoju karticu, zapravo prinosim svoj telefon, aplikaciju otvaram, tj. Pokrećem klikom na dugme, dakle otvara se Apple Pay, on skenira moje lice i zapravo na taj način ja potvrđujem i dajem dozvolu mom telefonu da obavi transakciju, opet sve sigurno, sve zaštićeno tokenima, tako da to što je moj telefon kod mene, čak i u slučaju da mi neko ukrade telefon, neće moći pod njega da ga otvori, a pod broj 2 svi podaci su dakle sigurni i bezbedni, to je ono što je najbitnije. Jeste. Da, dobro. To je jako lepo dobiti tu potvrdu. S druge strane, šta nam možeš reći o Apple Pay-u? Godinama se nekako iščekivala čitava stvar, a kad je opet i došlo, to je na Twitteru bio apsolutni potop, svi živi su i slavili kao da je Srpska Nova godina. Kako je tekao uopšte taj proces i otkud Apple Pay u Srbiji?
pre Srpske nove godine bilo je, mislim da je samo iščekivanje lansiranja Apple Pay u Srbiji bilo još, da kažem, uzbudljivije od samog lansiranja, jer nekako lansiranje je trebalo da se desi i pre nego što se desilo, onda je, da kažem, u tome nas je omela pandemija, pa je onda bilo iščekivanje, hoće li biti lansiranje, neće li biti lansiranje, i na kraju je to lansiranje bilo krajem juna na radost svih nas. I zaista su, da kažem, reakcije pozitivne, međutim u nekim rezultatima samog korišćenja još uvek ne možemo da pričamo, neophodno je da prođe između 6 i 12 meseci od lansiranja i da imamo negde normalne uslove, znači da nemamo lockdownove, pandemiju, jer su ljudi limitirani da koriste ovaj servis. Ja. Ali, bez obzira na to, kao što sam rekla, iskustva su odlična, i ono što recimo znamo sa drugih tržišta, da su uvek Apple Pay korisnici aktivniji, da čak u nekoliko dana nakon lansiranja samog servisa broj korisnika skoči mnogo više nego što bi skočio kada su obični mobilni novčanici u pitanju, što potvrđuje činjenicu da su Apple Pay korisnici i aktivni i zaista cene taj digitalni moment. Dakle, ipak smo sekta. Da više troše, da. Odnosno možda i ne troše više, ali koriste Apple Pay bukvalno za svaku kupovinu. Da. To mi isto bilo veoma fascinantno. Mislim, ne koristim Apple Watch, ali znam neki prijatelji koji koriste, pošto sa Apple Pay zapravo možda plaćaš ili putem telefona ili putem pametnog sata, da su se ovako lomili zapravo da prislone ovaj sat na post terminal i da su ih sve prodavačice čudno gledale, ali evo, za kratko vrijeme videli smo zapravo da i tu se opet negde percepcija ljudi promenila, da su sada opet možda kako je Apple Pay došao i postali svesni da se plaća telefonom, da to možda pre nije bio toliko slučaj. S obzirom da smo mi ovo tržište testirali za mobilna plaćanja pre 2-3 godine, tada je to zaista bilo šokantno, kada se u Maxiju pojavi neko ko je stranac i sad pokušao da plati ili mobilnim telefonom ili satom ili priveskom za ključeve, svi su bili šokirani. Međutim, danas se manje šokiramo, jer smo negde stvarno navikli da te stvari sve više viđamo, a i nekako nam je to vrlo onako interesantno kad vidimo. Zaista beskontaktne kartice su odigrale dobru ulogu u samoj edukaciji, te promene teren. Da se umjesto da kartica se ubaci u post terminal prinosi. Sada znamo da svašta nešto možemo da prinesemo i da platimo u zavisnosti od naših preferencija, šta više volimo. To je istina. Da. Dobro. Govorila si na početku ovog našeg razgovora kako ste pre svega i tehnološka kompanija. I mislim, ako možda će određeni broj slušao se i gledao se i dalje misli ili posmatrati Mastercard kao banku, što apsolutno nije. U okviru stvari koje razvijate, koje zapravo izlaze negde iz vaših redova, tu su neke jako zanimljive tehnološke rješenja, svakako i razvoj biometrije je nešto što ste ovako dugo gurali i što ste dosta investirali kako bi prosto od nekog koncepta to došlo do ispoliranog proizvoda i naravno zaživjelo na tržištu. Ali opet pripremajući negde ovaj razgovor, zapravo sam naišao na jednu stvar koja mi je bila ovako dosta interesantna, jer govorimo sad već negde o korišćenju big data, to je velikih podataka za predikciju nekih trendova, pa sam zapravo došao do interesantnog saznanja da ste razvili jednu platformu po imenu Tourism Insight, koja je prošle godine zapravo premijerno predstavljena u Crnoj Gori. Šta nam možeš reći o tome? Pa evo, ta platforma, kao što si rekao, se zaista oslanja na tu snagu podataka iz kojih se generišu različiti uvidi i trendovi, koji se kasnije koriste od strane različitih učesnika u platnom ekosistemu za bolje donošenje, odnosno za donošenje pametnijih odluka. Konkretno, ova platforma ima za cilj da analizira podatke iz različitih izvora i da da jedan zbirni presek ponašanja turista pre, za vreme i nakon povratka sa turističke destinacije. Šta se prati? Prati se bukvalno
od momenta dok neki potencijalni ili pravi turista ukuca destinaciju u pretraživač do momenta dok on postira sliku sa svog putovanja na nekoj od društvenih mreža, da bi se došlo do odgovora šta to savremeni turista želi i očekuje od putovanja. Da ne bismo radili stvari na pamet. Zato koristimo podatke. Konkretno ova platforma prati gde se to najviše troši na turističkoj destinaciji, šta se najviše lajkuje, koje su najpretraživanije destinacije i zbog čega. I to zaista sektoru turizma doprinosi da donose informisanije odluke. Znači odluke na osnovu podataka, ne jeste, na osnovu ideje i želja. Jeste, a ne onako nasumično, da. Aha, mogu bi da reklamiram ovo ili da radim ovo. Znači, da. Ovde podaci zaista nas usmeravaju šta to da radimo. Jel imamo možda neke zanimljive trendove ili neke zanimljive prosto brojke kada se ne govore u pitanju ili je možda čitav projekat i dalje u test fazi? Projekat će trajati godinu dana, lansiran je tek u septembru, s obzirom da je Crna Gora pre svega letnja turistička destinacija, mislim da ćemo malo sačekati kad su ti podaci u pitanju, ali je vrlo važan moment kada se tako nešto radi, zato što je sektor turizma zaista nešto što u slučaju Crne Gore u velikoj meri doprinosi opštem privrednom rastu. Sektor turizma je bio u padu zbog pandemije i najviše je ugrožen, tako da zaista vrednost ovih uvida i trendova se može utrostručiti. Jer sada će se razne destinacije boriti da očuvaju nekadašnje turiste, da privuku nove, a to će najbolje uraditi na pametan način koristeći ovu platformu, tako da je svaka pomoć dobrodošla. Ono što je važno za Crnu Goru je da je Crna Gora četvrto tržište u Evropi koje koristi ovu platformu, tako da smo jako ponosni. A koja su još druge tržišta koje su to implementirali? Španija, Češka i sad sam uhvatio četvrto tržište, da li Grčka, mislim. Tamo volimo da odemo. Da. Dobro, dve države zapravo gde najviše letujemo, onako dosta će tu da kažem zanimljivih podataka da bude o tim nekim našim uvidima. Ali ima smisla to što govoriš. Opet, posmatram sebe, kad je odem negde, nešto kao želim da prosto ono, kartica koju koristim ili da neke usluge mobilnih, da kažemo, operatera ili nekih servisa koje koristim, želim da mi prosto budu globalno dostupne, da se osjećam na letovanju ili u inostranstvu kao i u svojoj državi, tako da, ok, vidjet ćemo onda možda u nekoj narednih epizoda da podeliš sa nama prosto koji su to neki incepti. Da, i mi jedva čekamo da vidimo zaista rezultat. Dobro, hvala. Možda je kao poslednji zapravo ovako segment koji sam negde želeo da otvorim, nedavno sam isto tako pročitao, zapravo ste odlučili da je Mastercard odlučio da uđe u e-sport. I to da ste negde odlučili zapravo da uđete u League of Legends. Sad meni je jako žao što moj kolega Marko Crnjanski nije tu, pošto je on zapravo neko ko pokriva gaming, te je na meni sada ta divna čast da zapravo pričam o nečemu što apsolutno ne poznajem. Ali dobro, imamo Mastercard koji je tehnološka kompanija, bavi se financijama, bavi se našim novcem. Imamo mlade koji, eto, s jedne strane su, ono da kažem, naši i vaši budući korisnici koje svakako negde na vreme treba edukovati. Da li je to razlog ulaska u e-sport ili ima još nešto između toga, ako možeš da nam otkriješ? Pa ima više razloga. E-sportovi su zaista masovan fenomen i to potvrđuje i činjenica da će 2024. oni biti sastavni deo olimpijskih igara. Znači, i meni je bilo šokantno ovo saznanje, ali zaista to potvrđuje činjenicu da dosta ljudi su zaista fanovi. Međutim, sam League of Legends je nešto što je prosto vrlo interesantno korisnicima, zato se i igraju, jer je u pitanju multiplayer igra, vrlo su kratke sesije u kojima se igra dešava, podstiče negde takmičarski duh, podstiče, zabavna je, ima sve faktore da neko zaista konstantno tu igru igra.
Da, godinama već zapravo da gradi ono svoj profil. E sad, zašto smo mi tu i zašto smo sklopili partnerstvo sa gigantom Riot Games je pre svega činjenica da mi imamo ono naše čuveno neprocenjivo i da sve što radimo, radimo da kreiramo i da pružimo neprocenjiva iskustva našim krajnjim korisnicima u skladu sa njihovim interesovanjima. Ako su e-sportovi njihovo interesovanje, zašto da ne? Recimo, prošle godine, 31. oktobra, bilo svetsko takmičenje i bila je desetogodišnjica. Zajedno sa Riot Games smo želeli da se zahvalimo svim fanovima i sproveli smo jednu kampanju zahvalnosti gde smo delili recimo 1380, koliko se sećam, setova Riot digitalnih proizvoda. Zatim smo obezbeđivali neprocenjiva iskustva poput druženja sa takmičarima, sudijama, onda komentatorima, tako da je to nešto što je prilično nesvakidašnje. S obzirom da i mlađa populacija je prilično prisutna, omogućili smo im ne samo da se igraju u samoj aplikaciji, nego da imaju taj finansijski moment, a to je da mogu svoju karticu da registruju putem Cardon Fajla i da kupuju i sakupljuju skinove. Takođe, za, da kažem, mlađu populaciju je ovo baš jedan vid finansijske edukacije, jer se uče, s obzirom da oni nemaju račun u banci, nego se njihova kartica, koja je obično prepaid, vezuje za račun roditelja, gde su im sredstva limitirana, oni se uče ne finansijskoj pismenosti samo, nego i odgovornosti i disciplini. Što je idealan način, ako se vratimo na onu finansijsku edukaciju, znači ne moramo uvek samo u školama da se edukujemo, možemo i na ove načine. Kada želimo da se igramo, ovaj jedini način da kažem, imamo sve što ta igra očekuje od nas. Vidiš, to je odlično zapažanje. Mislim, ja kad sam bio ovako dosta mlađi, kad sam zapravo bio klinac, ti tada nisi mogao da kupuješ neke pretplate ili nešto online, prosto to tada nije postojalo. I kao ja se zaista nadam da će ta neka naredna generacija ono prepametnih klinaca koja i ovde kod nas odrasta i koja stasava, zapravo imati daleko veću finansijsku edukaciju nego što smo možda mi imali i što smo bili primorani tokom godina da dobijemo, baš zato što su kao klinci zapravo mogli da ne znam, kupuju video igre, da se pretplatuju na neke različite servise. To je, moram da priznam, oko dosta cool razmišljenja. Jeste, ali najbolje je kada se edukujemo, a nismo ni svesni. Evo, ja ću navesti lični primer. Recimo, moj sestrični dam karticu da prinese na post terminal. Ona već zna da se tako plaća. Znači, edukacija je završena, a ona ima samo 3 godine. Da, pa isto kao što je ono, pominjem klince, ali znaš, kao što već znaju neke stvari na mobilnim telefonima, kao ako znaš da se telefon prosto otvara putem biometrije, bit će ti lakše da shvatiš da na taj način možeš da plaćaš. Dobro, Jelena, imam za kraj, bukvalno da pitam sve moje goste, kao ono, kratkoročni, dugoročni planovi, ali ako govorimo negde o budućnosti Mastercarda globalno i ako govorimo lokalno ovde u Srbiji, gde vidiš, pošto smo evo sada na početku 2021. godine, gde vidiš opet da će tržište prosto na kojem Mastercard posluje i sa svim svojim uslugama se kretati globalno ove godine, a gde lokalno? Globalno i lokalno sve ide na online. Prosto, kao što sam rekla, smo prinuđeni. S druge strane, sve veći akcenat je na servisima koji prave razliku. Lokalno mislim da nastavljamo ovaj put razvoja mobilnih plaćanja, da ćemo imati sve veći broj banaka koje nude i Apple Pay i druge mobilne novčanike. Prosto, s obzirom da mlađa populacija, generacija Z, generacija Alfa, živi na mobilnim telefonima, a oni postaju ili će postati tek radno sposobni, zaista banke treba da se spremaju za digitalne korisnike i njihove potrebe. Prema tome, zaista je poslednji trenutak da već razviju strategije da sve usluge nude elektronski. Kada to kažem, mislim da nisu samo mobilna plaćanja budućnost, nego da ćemo migrirati sa šaltera na mobilno bankarstvo ili elektronsko bankarstvo, da će mnogo stvari sada da se dešava na uređajima, a ne fizički.
Dakle, umesto faliti jedan papir i ovaj, šalterske ranice, sada ćemo zapravo dobiti notifikaciju. Da. Šali se. A, dobro, Jelena, hvala ti puno što si bila ovaj današnji gost. A, svakako, evo, pratit ćemo i u narednom periodu ovaj, šta je to zanimljivo što radite. Iskreno se ovaj, i sam nadam da ćemo neke ovaj, nove tehnologije koje su možda danas dosobne ili koje se tek razviju moći ovako i premjerno da testiramo i da koristimo ovdje u Srbiji, tako da hvala ti na tome. Za vas, dragi slušalci i gledalci, još jednom ovaj kratak posjetnik, Office Talks, možete pratiti na YouTube-u, zapratite naš YouTube kanal, kliknite na dugme, subscribe, palite zvonce kako biste dobili obaveštenje o najnovim epizodama. Također, naš podcast možete pratiti i na audio platformama kao što su Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, Deezer i drugi. A to je to od nas za danas, a mi se vidimo naredne nedelje. Pozdrav! Pozdrav! Dragi slušaoci i gledaoci, hvala vam što ste ostali sa nama do kraja. Pogledajte koje smo to epizode izdvojili za vas.